U akciji predaje nelegalnog oružja bez posledica najviše oružja je prikupljeno u Beogradu. A proporcionalno broju stanovnika slede Sremska Mitrovica, pa Šabac i Novi Sad. Posle dve velike tragedije u pripremi je novi zakon o oružju, ali i novi propisi kojim se maloletnicima zabranjuje da se obučavaju streljanama, jer važeći zakoni u Srbiji nisu predviđali starosnu granicu za odlazak u streljanu. Podrazumevalo se da roditelji tamo ne vode decu. Na novom zakonodavnom okviru radit će se u naredna tri meseca i već su oni koji se bave ovim temama komentarisali neke mere i odluke nadležnih o tome. A i o tome ja danas razgovaram sa Draganom Vasiljevićem iz Nacionalne asocijacije za oružje i sa Nedadom Vasiljevićem, direktorom, sasvim slučajno je ovo isto prezime, Evropske asocijacije za medije, komunikaciju i glavnim urednikom časopisa EPA MAG. I evo, Dragane, Nacionalna asocijacija za oružje poručila je da zapravo se protivi moratorijumu za izdavanje odobrenja za nabavku oružja i oružanih listova u trajanju od dve godine, što je predložila vlada Republike Srbije. Dobar dan, dobar dan za vas i za vaše gledalce. Tako je, dobili smo meru koja nam je apsolutno, onako što se narodu kaže, odrezana. I zbog toga smo postavili jedno od glavno dva pitanja u našem dopisu koji smo poslali predsjedniku Republike, Skupštini, premijeru i još na neke adrese. A to je šta smo mi pogrešili? Kao legalni vlasnici oružja, ljudi koji se veoma brinu o onome što imaju i što čuvaju, koji smo član prekršili i kog zakona da bismo dobili ovako drastičnu kaznu? To neko mora odgovoriti na to pitanje. Ne možemo sve zavoditi pod akt da je se desio užas. Desio se užas. Svi smo bolesni od njega. Svi smo uznemireni jako. Veoma sam tužan zbog svega toga. Ali mi nećemo izlečiti naš problem sa takvim merama. Naprotiv, imat ćemo ih sve više. Kako to mislite? Evo, mislim tako kako ste i vi verovatno objavili od prošli dan napad sekirom. Danas učenica izbola svoju drugaricu oštrim predmetom u Zrenjaninu. Taj trend će se nastaviti u kome neće biti oružja, a mi ćemo kao jedna velika grupacija koja je nekad brojala preko 1,5 milijuna ljudi, koja je nazor smanjena na 550.000, pre svega zahvaljujući zahtjevima iz inostranstva, od nekih nevladinih organizacija i nekih malo jačih i većih organizacija, da bi im se ispunile želje, mi smo kažnjeni tako drastično da ova sfera, ovaj vid rekreacije i zabave neće moći da se povrati u Srbiji. Vi ovo vidite kao kaznu i to, koliko shvatam, nekih spoljnih uticaja? Ne da ovo vidim kao kaznu, ovo vidim kao jedan užasan potez prema veoma lojalnim građanima ove države. Građanima koji, dozvolit ćete mi, prvi kad treba izlazi na crtu. Kad maltarski berberin otme dete, ajte lovci. Kad se izgubi planinar u planini, ajmo lovci. Požar, gori pola Srbije, gde ste lovci, što vas nema još. I tako dalje. Bezbroj tih primjera. Kad divlje svinje uđu u Novi Beograd, zovu lovce. Ja ne znam gde bi stao sa tim primjerima. E, i sad odjednom su krivi vlasnici oružja. Zašto su krivi? Samo nam to odgovorite. Šta smo prekršili? Koji član? Kog zakona? Dobro. I kakva nam je kazna? Još pored ovoga, ove dve godine su očigledno jedna ishitrena mera koja će doneti velike probleme. Ali kakva nas još kazna čeka? Nenade, kako vi vidite ove mere? Pa ja vidim slično ovome što je kolega rekao. Ja samo da vas ispravim. Ja sam direktor Evropske policijske asocijacije. Policijske asocijacije, aha. Tako da mi smo duboko u toj temi. Sad smo imali kongres skoro u Briselu gde je baš bilo to jedno od jako bitnih nas tema. Mi od prošle godine radimo na temi vršnjačkog nasilja. To smo pokretali u više navrata, čak 16. januara, sećam dobro, zapamtio sam taj datum, kad sam rekao na konferenciji u Palati Srbija MUP, gde je predstavljao svoje rezultate, kada sam postavio pitanje zašto nisu stavili temu u njihove rezultate vršnjačkog nasilja, nego samo nasilje u porodici. Državni sekretar mi je odgovorio, pa
dao mi je brojke i rekao je dobit ćemo pismeni odgovor. Ok, dobio sam odgovor, ali nije to to. Očigledno sam video... Je li to prosveta? Da... Time prosveta trebala da se bavi? Molim? Je li to... Jer oni misle da je time prosveta? Ne, ne, ali to je deo... Pa, naravno, policija je poslednja. Policija je ona koja sprovodi represiju i koja dolazi na kraju. Znači, policija nije ta koja to... Ali može i biti i konstruktivna. Može, naravno, pa mi smo hteli da oni budu konstruktivni. Tako je. A naravno, po našem projektu koji smo napravili, ali nažalost jako malo imamo podršku, smo imali od doktora Laketića koji je predsjednik Skupštinskog odbora za brigu o deci i porodici. On nas je podržao i u prvom našem broju je napisao jako dobar projekat za borbu protiv vršnjačkog nasilja. Tako da, kažem, to je to. A slažem se potpunosti sa kolegom. Mislim da je ovo ta mera, prvo nisam razumeo njegov odgovor kada je rekao na vlasnike oružja da li, mislim, lovci. Ima vlasnici oružja su i lovci, a i vlasnici kratkih cevi. Na što ste tačno mislili? Većina lovaca su vlasnici i kratkih cevi. I sportisti također će imati. Jedno da ćete imati 20-25% ljudi koji nemaju veze sa lovom. Zato ja potenciram na lovu. Ok, nisam to. E sad, jako jedna bitna stvar koju niko ne spominje. Kažete. Pre prilike 3 ili 4 godine doneta je uredba, nije to zakon. Dobro. O preregistraciji, znači gde smo svi trebali da vlasnici oružja, da preregistrujemo to oružje, dobijemo novi oružni list, da uradimo lekarski pregled, da donesemo uverenje iz streljane i tako dalje. I to već 3 godine traje, mi smo se bavili tom temu. To je produženo do... To traje 5 godina. 3 puta se stalno produžavalo. To je produženo do 4. marta 2024. A zašto? Zato što... Ako svratite, kolega je sigurno svraćao, ako svratite bilo koju prostoriju MUPA, bilo koje odelenje MUPA u Srbiji, vidjet ćete ispred tog šaltera, sem kad su godišnji odmori, najveća gužva. Tu je najveća gužva. Ljudi su se ipak izložili trošku. Ceo dan izgubili kod medicine rada. To nije jednostavan pregled. Znači, to je od jednog lekara do drugog, umeđu vremenu čekaš, lekar ode na pauza, ode sve, gube vreme, ajde u redu sve. I sve pripremiš i onda čekaš, pa odustaneš, čuješ, to će biti sljedeće godine, pa ide sljedeće godine. Kontrola... Mi smo se ovom temom bavili. Mi smo se bavili ovom temom pre ove tragedije. Zapravo u povodu je bila još jedna tragedija, odnosno kad je momak u Zrenjaninu upucao svoju devojku, tada smo otvorili temu potpuno nekako intuitivno i baš dosta govorili o naoružanju i novim odlukama i tim pomeranjima upravo o kojem govorim. To što sam kažem. Znači, u MUP-u, MUP nema kapacitete, trenutno nema kapacitete da nije imao do pre 10 dana, nije imao kapacitete da servisira te usluge normalne preregistracije oružja. Znači, nije imao kapacitete. I sada, odjedanput, sada MUP-u dajemo još novi domaći zadatak. Ja danas i ovih dana prolazim pored škola, vidim po 3-4 policajca stoje ispred. To je u redu, to je sad, eto, ali Beograd... Jel tu generalno govorite o kapacitetima, onda jel tu otvorate pitanje kapacitete? Pa ja mislim da je to pre svega bio kapacitet, jer oni nisu stigli da obrade sve te zahteve. Sad zamislite kako će oni obraditi naših 550.000 dozvola, kako će to da rade? Po metodu ono kao, čekaj, ima 50 godina, 60, šta će mu pištolj, šta će mu puška, crta. Oni ne mogu to temeljno da urade. Kako će 550.000 ljudi jednog Vasiljevića, drugog Vasiljevića, kako će proveriti ko su, šta su. Nego mislim da to ide, da je to populistička mera, da je, ja podržavam, mi generalno kao asocijacija i u obavezi smo i da mi podržavamo državne mere i imamo obavezu saradnje sa svim državnim organima i lepo sarađujemo sa svima i podržavam naravno i našeg legalno izabranog predsjednika i sve, ali mislim da ona to što je on tog trenutka izjavio da je to bilo ishitreno i da je to bilo stvar emocije koja je prerasla sad u jedan ozbiljan problem. I čak mislim, bez obzira na ove zakone, da će to, ja mislim, da će taj pritisak i sve to da se polako, da se to smiruje. Dobro. Pa sad nisam siguran, eto, imamo različite... Ne znam, više ne mogu ništa da zaključim, jer evo imam ovu dinamiku događaja. To je to, ali kako će to sve izvesti, ja nemam pojma. A još sad evo samo jedan moment, znači, nemamo kapacitete, zapošljavamo nove policajce, 1300 policajaca.
ko su ti policajci? To su policajci sa obukom od 3 meseca ili 6 meseci. Ok, ajde, u redu. Super mera je što se ponovo aktivirala Kamenica, sad to je jedna ozbiljna tema, aktivirala se, najzad ćemo stvoriti onu pravu policiju kakva je nekad bila. Pravi kadar, znači, da. To je to, sada imamo inspektore koji imaju završeni fakultet, možda neki privatni, možda ovakav kakav, sa 3 meseca kursa on postaje inspektor. Kakav je to inspektor? A njegove kolege, muka ime, idu u penziju, neće da slušaju. Ali, samo još izvinite. Ništa, samo vezano za 850 policajaca u Beogradu, to me jako boli. Mi smo stavili kvalitetne ljude da stoje ispred škola, a i zapošljavamo druge da tu rade. Pa imali su u Ribnikar školi, su imali školsku policiju koja je otišla gore na sprat da pogledaju. Ona je bila naoružana. I ona je bila, mislim, ona je bila tu na licu mesta. Ne može da se kaže da nije bila. Ona je bila na spratu. Ovo je iskoristio, ušao i tako dalje. Pa tu taj posao, ajde da se pitamo, niko ne spominje komunalnu policiju, da pokrenemo jednog dana temu. Šta rade komunalna policija, sve što prefarbava kola u beli iz komunalne policije i udara harač građanima, naplaćuje kazne i tako dalje. Pa dajte novi 1500 što ste zapošljavate, stavite njih sa pendrecima i sa sprejevima što imate, stavite ih ispred škola. Pustite policiju da radi onaj svoj posao koji treba da radi. Kolega Vasiljević, u jednom trenutku, pa samo želim da vidim da li si na toj tačici slažete, rekao da ovo može dati kontra efekat kada govorimo o bezbednosti. Kako vi vidite to? Pa gledajte, mislim, kontra efekat, ne znam šta može da se desi, šta bi moglo, evo vidite već sada. Manjak bezbednosti zbog oduzimanja. Manjak bezbednosti zbog oduzimanja oružja. Pa na vas to pitate. Pa gledajte, ako uzmete od zavoda, Saveznog zavoda za statistiku, to je, ili kako se sad zovu, koji vrlo sad u zadnje vreme kriju te podatke, jako je teško doći do podataka koliko je lica u krivičnim delima, znači gde su došlo ili do smrtnih ishoda ili do povređivanja, koliko je lica bilo učestvovalo sa legalnim naoružanjem. Manje od 1%. To je sad, to je ono manje od 1%. 7% je sa službenim oružjem i 92% je sa nelegalnim. Da. A iza vas imate sliku, videli smo juče, pa to je strašno. Kako, šta će ljudima zolje u kući, puškomitraljezi, šarac, eksplozivne naprave, gomile, bombi? Kalašnjikovi. Pa dobro to kažem, znači, pa onaj snajper što tamo ima, to je imao takav isti snajper, imao Belivuk, znači ta njegova grupa. Znači, to je strašno. Samo da... Naravno, kako sad i očekujem da pomognem. Suštine, mi smo na istoj strani. Dobro. Na strani normalnog života. Sve što je ishitreno, sve što je nametnuto, što je natureno, to nije normalno. Mi živimo, evo da kažemo, drugog svjetskog rata pa na ovamo, sa oružjem. Uvek smo živjeli sa oružjem. Velika je laž da je Srbija jedna od najnaoružanijih nacija u svetu. To je ogromna laž. Svi su naoružaniji od nas, izuzev Makedonije, Albanije zvanično i sa Rumunima. 12 cevi na 100 stanovnika, to je vaše istraživanje. Manje od 10 oružja na 100 stanovnika. Švajcarci, da vam kažem, samo imaju 50%. Francuzi, znate koliko imaju lovaca? 23 miliona. Italijani, 11 miliona lovaca. On pričam podatke koje su zvanični. I sad da ponovim ovo što smo malo pre rekli, vi kažete 3 godine, 5 godina, nije. 2015. je donet novi zakon. Počeo da se primenjuje 2016. 4. marta. On do danas nije implementiran ni 50%. Pred novu godinu, ovu 2023. bilo je preregistrano samo 28% oružja. Što nije smešno. Ja sam plakao te činjenice. Ja sam u oružju 40 godina i gledam šta se dešava. Policija, odnosno MUP, da tako kažemo, ne da nema kapacitet, oni bi to ljudi i uradili. Ne valja zakon i mi sve ove godine pričamo kao asocijacija vlasnika oružja NAOS. Dajte ljudi, ne valja nam zakon, dajte da ga menjamo, ne valja nam zakon. Ja sam platio preregistraciju svog oružja u prvih 2-3 mjeseca novog zakona nekoliko stotina evra. Da bi oni tek posle rekli, pa nećemo plaćati svaku taksu jednu po vrsti oružja, pa onda jednu ukupno, na kraju se i ne zna koliko se takse plaća za preregistraciju. U Pančevo je jedna cifra, u Užicu je druga, u Beogradu je treća, u Smederevu je četvrta. To je jedina tačka, to prolongiranje, plaćanje taksi, ta neorganizovanost u administrativnom smislu. Šta vam još smeta? Ogroman.
Zato nije išla preregistracija. U stvari, to nije ni trebalo da se plaća. I ta bi preregistracija bila završena u prve dve godine. Državni instrument je nametnuo plaćanje. Već registrovano oružje, znači namet na namet, porez na porez. Pa plaćamo porez svake zbog toga godine. Je to. Ljudi su negodovali. Porez. Ja imam sve uredno. Šta ti mene sad treba da ti ponovo platim? Tražiš mi porez, sam mi tražiš još jednom da ti platim registraciju. Pa daj da platim i oružje list. Pa. Jednostavno je to razvuklo se zato što nije bilo dobro zakonski rešenje. Godinama mi tražimo da pomognemo MUP-u, državi, da učestvujemo u izradi zakona. Da, nema sluha za to. Pretpostavljam da to nije jedina tačka kojom niste zadovoljni, ali o tome ćemo pričati. Počela je akcija policije kada govorimo o obilasku Streljana i naravno koja se odnosi i na ulazak maloletnika, mada to je zapravo najavljen propis, mada to nije trebalo da se dešava ni pre, ali sad prosto oštrije na konto svega ovog što nam se dogodilo. Kako vidite taj segment? Pa ne, u pravu ste potpuno, mislim, šta će dete od 13 godina u Streljani, mislim, to je totalno, a pritom imate fotografiju, teo sam da ponesem jako brzo. Čutno je bilo uopšte da to nije ni stajalo nigde, kao niti preporuka, niti, to je bilo podrazumevano da roditelj neće odvesti dete od 13 godina u Streljani, jesmo mogli na to da se oslonimo? Pa jeste li podrazumevano da ne treba dete da ide u kako se zovu, kladionicu ili ovo, imamo na svakom ćošku, da ih ne reklamiram, ima i sad, to je stvar onog vlasnika ili ko drži to, da li će ga pustiti maloletnika ili neće. Isto tako je ovo je nenormalno, to je stvarno nenormalna situacija da neko, a pritom još, kažete lovci, pa nisam se dovoljno spremio za ovo, nisam poneo, ali vi ste videli svi i gledaoci, ja se radam da su videli fotografiju ovog malog Koste i njegovog oca. Oni su obučeni kao da su u Ukrajini. Znači, oni su obučeni kao specijalci vrhunski sa automatskim oružjem negde na nekom poligonu. Da, to smo apsolvirali prethodnih dana. Šta će maloletnik tamo na poligonu sa automatskim oružjem? To nije problem oružja. Znate gde su oni slikani? Pazite ovako, ja držim od 2000. godine školu za obuku u rukovanju oružja. Aha, dobro. E, gledajte. I svaka druga reč mi je da nikad ne dozvolite da cev bude uprena u nekoga ili u nešto. U čoveka, u životinju, pa ni u predmet, naravno, koji treba da sačuvamo. Nikad nemojte uperiti, nikad nemojte uperiti. E, onda naši dečaci dođu na poligone, takozvane, za airsoft. I tu, znate što mu prvo kažem, pucajmo u glavu. To nije normalno. To smo uvezli sa McDonald'som, to smo uvezli sa ostalim stvarima, da ne kažem sad odakle. Znamo odakle smo uvezli. I svaki dan ta igra, maskirne odeća, automatsko, to je priča odatle. Oni su tu snimljeni. U lovu je zabranjena bilo koja vrsta maskirne odeće. Mora da se nosi narandžasto, reflektujuće ili žuto reflektujuće. Pričat ćemo o tome. Ovo je oblast koja, mislim, nižu se pitanja, kako da vam kažem, pogotovo u ovom trenutku i svako ima potrebu da ispriča i svoju impresiju i osjećaj i ono što zna iz svoje struke ili dugogodišnjeg iskustva. Ali, što se dešava, pošto mi imamo sad moratorijum naredne dve godine, što se dešava, mislim, mi imamo i reprezentaciju koja daje vrlo uspešne rezultate, koja daje vrlo uspešne rezultate kada govorimo o pucanju, odnosno u Streljanama i na svetskim, zapravo Zoran Arunović i tako dalje. Da li će ti ljudi moći da dođu do novog oružja kojim je neophodno kao sredstvo rada? To je potpuno nejasno. Ne samo sredstvo rada za Streljane, ali taj privredni deo, ekonomski deo ovog segment ovog dešavanja je užasan. 8.500 ljudi je direktno ugroženo sa poslom. Da li će raditi ili neće raditi? A oko 30.000 ljudi indirektno, članova porodice. Znači, to je jedan veliki problem preko koga se prešlo tako da niko nije hteo da se obazire na njega. Pazite, 8.500 ljudi. Gde će oni da rade? Sa usko stručnim specijalizovanim znanjima u prodaji oružja, municije, savjetovanja, teme koje mogu da oni preporučuju i tako dalje. A same strelišta, same Streljane, ako nema prodaje oružja, ako nema tih stvari, pa i oni će umreti. Nema ih nigde. Daleko bilo. Da li bi u radnu grupu, sada ovo što ste rekli, da vi ste već imali predlog kad govorimo o vršnjačkom nasilju i da niste bili shvaćeni, ali sad,
kad govorimo, da li bi u radnu grupu za izradu novog zakona zapravo trebali uključiti lovce, strelce i sve ostale stručnjake? Apsolutno. Apsolutno. Kolega tu 40 godina se bavi time, njegova asocijacija je usko ono, stručna za to i naravno da bi trebali, što se kaže, da struku konsultuju, da konsultuju, znači da to je jako, jako ozbiljna stvar koja nije predviđena i projektovana za godinu dana. Znači, sad dođe nova vlada ili nešto, pa sad ajde, sad ćemo da menjamo. Nego, ovo je neka stvar, zakon koji treba da traje i da traje. I tako da u svakom slučaju, svi relevantni učesnici u toj priči, pored iz Ministarstva pravde ili ne znam ko je sve tu uključen, treba uključiti apsolutno i ove ljude i ne zanemariti 8.500 ljudi. Mi svaki dan imamo pohvalu kako smo zaposlili 300 ili 400, otvorila se nova fabrika. Super je to, ali 8.500 ljudi na svoj posao koji ima gubi, šta će oni da rade? Plus, lager, te prodavnice, pa to, mislim, prodavnice koje su pune, oni su, ljudi su investirali ogromne pare u to. Šta će da radi s tim? Da jednostavno dođe, kome da vrate oni to? A to je strašno skupo. I sad ono, sad šta će doći? Doći policija, oni će morati to da predaje, jer to je... Neće moći da predaje, pazite, radit će milionskim ciframa. Moramo da... Ja znam trgovce u Srbiji koji će ložiti više miliona eura uvoz u ovoj godini, gde je država naplatila i porez i carinu. I sve ostalo ovo čemu smo pričali. I transportne dozvole i sad ne može da prodaš, pa zašto je vozio? Hvala vam jednom i drugom Vasiljeviću što ste bili i moći da smo neku samo otvorili ovu temu i da o njoj ćemo sigurno još razgovarati.